U kući. Ne može da me nađe. Nekad misli da sam ustala, nisam, budem u krevetu. Kako se to trpaš? Stvarno imaš tri sloja fazom. Da. I skroz. I samo ostavim nozdrave ovako da dišem. A što to? A? A što tako? Tako spavam. Volim da sam ušuškana sa svih strana. Ovo ovaj kod ide da obija, brate, banku. Viš da se naložio večeras da će da izgrmi na žurci. Što sad kaže Sale Lux, to je taj lifestyle. Samo napred, lutko lepa, čekaju te putovanja. Dakle, ti u svom kraju. Čole! Druga dana što spremu da ide žur, kako se ja žur. Šta da ti kaže? Šta si dokazino se, wow. Ja si vidio kako je skočio kao. Dobro će na žena kad te malo... No, nema šta, ba to. Rećemo, polako, sad se podiše, idemo onako prva, druga, pa ide treća, četvrta, kad bude peta. Ali samo što moj ajde, motor... Ajde, reće Bog. Pazi ti da ne bude tebi rekvercine. Nema, brate, ja sam Tiptronik. Kada jednom dodaš gasu, rekvercine vraće. Retrovizor krije nasa, ja tamo nej. Volim kad sam ovdje primiljan, ne. Poželi mi srećan put. Pa se kupam po morađom, po kupam. Pa vi mi ja mirišeš mi, brate, non stop. Pa biraš. Brate, moćna salata se pravi. E, sad pijem kafu. Ne znam da li da popijem Red Bull, brate, s ovim stylingom ili guaranu. A? Više si za Red Bull. Red Bullika, a? A ću moram da ga ohladim, da se šetam s limenkom, ne vredi mi u čaši. Ovo ti je za kintu. Dobro, ja ti kako mi sviđa pojela. A? Ti se sviđa, pa ja kad odim da prokupujem, to ti je samo gala, moje oko. To još da ga je žena oblačila. Moje oko što vidi, druže, to ne može da vidi ni Bakter Stockman. Se sve obrvalo. Najbolje tebi tvojima. Hvala. Je, gdje su trubači? Izvini, da li se znamo ili samo mi se čini? Ti si onaj glavni. Kažeš da si dugo u mojoj blizini, nećeš više, ne brini. Izvini, ti si onaj koga odaju karmini, koje pokupiš za veće u brzini, sve smo bliže istini. Au, kakva pesma. Aj, pjesma top. Ja si inače kažem, oni, produkcija puštala neke tamo pjesme, ne znam ko je poručivo iz rehaba, iz... Ja kažem, ali može pjesma Izvini od Anastasije, kada je Izvini. Kako si kratka, noge ti virao ovako, ti sjebete. Kratka, ali slatka. Pustite nam muziku. Aj, si da ste sebe? Da, baš si slade. Da, baš si Mica. Baš si Mica. Mica kobasica. Borem je Red Bull da ostavim za drugu viziju. Od čije pežem? Ne mogu, hvala ti. Matara, možda smo mogli... Ništa. Vi zovite samo žankera kako bi ti tebi. Ne, verujem je ovo to. E, ljudi, samo da vam javim da sam našao djevojku. Moja matoška. Jako ne. Jako da mu ne brosi, normalno rekao. Ako mu, ajde bre, više bre. Ako ti kurac bre. Moguće da tako pita. A ne, nije tako. Evo smo se... De Aleksandra? Gdje ova devojka? Kostadinović Aleksandra. Jel se uzela cigarete? Na dvosti do Nemike. I sad umotano u ono džepu, znaš. Kako ti je da tvoja kad nema? Evo, jedna put je ostala, znači nema ni mojih, a tebi još jedna. Miljana, jedna pitanjica. Kaži. Znaš kad smo menjali orman? Da. Da nije možda ostalo neka bela košulja ormana? 100% nije, ali proveri, evo imamo ovdje košulje. Ne, nema veze, pitam tebe. Vidi ako je tvoja. Ma verujem ti, pa vidim šta, koji će tebi kurac moje košulje? Vidi ako je tvoja.
vidite taj Malbora, šta ima u tome. Aleksandra, ništa, podelit ćemo ovo. Nije to zajebano. Okej. Okay. Koliko god meni izgleda, znaš, sve normalno. Ništa, okej, okay, sve okej. Okay. Jedna baka za Tanju iz ove, ne znam, okej. Okay. Sve okej, okay, okej. Okay. Ne znam šta ću opravljati. Ništa, daćem. Okej. Zato što je to ludilo. Zato što je to ludilo. Ja sam ludilo. Ja volim. Ako ti je za utehu. Čekaj, kad krenu. Jebem ti je život. Mamo li mi maramicu jedu? Ovdje, jel su mi sve u izolaciji? Dodi mi samo partner, pa mogu da ti pričam što budeš htjela. Da se ne parfemiš da se moji. Ajde, na parfemiš se, što se mene tiče, oženi se. Ovdje, to mi je omiljeni. A šta je rekao? Mani? Znaš, jedan od omiljeni. A mene loži. Ubio te me loži spasiti. Na vrat. Ja volim Blue, znaš? Mater, ja kao dva ova Avengers. Ajde, ne treba ti toliko jebote, pa nisi ga platio 10 eura. Koliko će mi trebati da plenim? Samo trpa. Jer imaš tamo iza one DM gadne. Gdje su? Iza. Ja sam ga prošle godine koristila. Daj meni jednu. Ima kod Stefana. Brate, bitno ne piješ, da je uživo se provede. Koji, oni fan fatal, Tom Ford? Vanila? Vanila? Miriše, brate, čudno. Nema ti na telo da se skockam, inače ne pomaćem. Pa onda krenem bane čolak tu, došla ljubila se s njim. Pa onda shvatim da nije zapravo zbola. Trašta. Pa kao da... Joj, čuti. Jebim ti sve, jebim. E, što radiš to? E, što ja ništa? Da se ubiješ, brate, mjesto. Čačiš isto što i ja. Je, pila sam danas onaj od čokolade. Sam pila od subotičke. E, kakav je? Dobar je, baš je dobar. Što ime nisam probao? Nega nisam ni probao. Šokolep. A možeš da probaš ovaj kukiz? Nisam probao. Nisam se školovala. Nisam školovala od vremena pa sve do sad. Če da bude na televizoru. A kade? A kade? Tamara, košulja mi je ukradena Tomi. A što mi ne bi vratila? Možete da nam pustite neku pjesmu, na primjer od Anastasije, Izvini. Molim vas. Ako možete mi izađete u susret sa tom pjesmom, ja, bit ću vam zahvalan. Što misliš, ako mi je vratila 5 košulja, što mi ne bi vratila i tu? A? Od gospodina... Stio sam... Ali ja kad sam pakovao, nisam imao. Ma bela, Đole, čiste, bile dve bijele košulje. Ti si samo sklonio sve sa police unutra. Da, ja sam sve to sa police bacao. Renamira. Jo, jedva čekam da dođem kod vas u Bosnu. Nadam se da ćete me tamo dočekati. To sve bude gala. Kao da dođe kao gost. Kod tebe i kod Dekija, znaš. Ja kažem, ako što da ne, naravno da ćemo te dočekati uvijek svakog. Kad je treba, me ne čuje. Čovaka, pričamo za Lijon, šta? Imaš nekog grožđa? Grožđa imam tamo u kesi, ali uzmi pola ostaje za Aleksa. Ne seri da imaš, odakle ti grožđa? Imam, eno ti za kesa, hajde. Za koje? Ali pola ostaje za Aleksa. Dobro, hoću. I za koje, gde? I za kreat tamo u kesi.
Pa ja, dakle, sam... Bolje ti kod mene. Ali, bit ću ja tamo i bit će još jedan moj prijatelj. Biće nam dobro. Bolje ti ovamo, lijepo more, palme, sve. A ti biraj. Hoće mi daš malo pudera? On iz kreveta vadi groz. Onda normalno gledajte ono kada se čuca. Čiste. A nije ni bio kako. Znači, ja da se niko zove šampon, jeli? Pa ni vea šampon. Ođe je kod nova boja bio. Hoćete pustiti tu pjesmu? Hoćete pjesmu da ide ili šta? Jebi ga, ako ne pustite pjesmu, neću ni pjevati više. S kim si jela za drugovizi? Dino i Ante. Šta pevate? Od Teodore Džehverović Kučka. Ko je to pjesma? A ne, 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 ne dam dan, da se oko tebe kučka montira. Kako je što? Tiže meni 20. poruka, njeno pravo je da pokuša, a tvoje da ostaneš ravnodušan. A šta oni pevaju u toj pjesmi tačno? Ništa. Pleš. Čuti bolje nego da sam limenu dobila. Ili Đoleta, ne daj Bože. Meni Đole top. Pa tebi će Đole biti zato što si ti otkačena. Kaže. Kaže da miram. Sanja od maloga. Kao, ima je dobro u snu, kao, erotično, ovo ono, kao, puna erotike. Pa dobro, nije ono lošo, znaš, i kao ovako, kao, znaš, gleda mene. Ono što je to. Znaš, testiranje. Kome treba tvoj meso, vidite. Uvijek šta bi ti sve rekla, ne mogu. Kako ti? Ne mogu da ne možeš. Mesure, na silu mi te tvoja devojka pre ovo nabacuje, ja ne znam šta je s njom. Meni čovek treba sada dođi na džur. Spavaš sama. Neke, hvala. Bježi bi da mi se omane da te još se vatam tamo. Ja ne biram, druže. Matora, tebe bih oprostila. Ma, de bi mi oprostila, druže, tebi kad bi gurula prst, kurac ne bi videla u životu. Si normal. Navikla bi se na moje prstiće, šta posla rano? Mali, šta ali ste te šljokice? Pa dobro, to bi popadalo. A ne, tako se. Evo te, okay. Kad ja pomislim da sam ja... Realno, ja, to ne mogu da vjerujem. Tu sam, čao, pričam od sutra, samo da se naspavam jedan dan, od juče nisam spavala. Pa ne bi ni ja da sam napolje. Malo da ispuštujem zvuk. Bila si u kafani negdje, vidite se. Bila sam bre, kao ti kafana, bila sam iz kuda, banke, poreska, bla, bla, bla. Vidite da si ti lop, ne uradila, to je najbitnije.